Reciklaža i recikliranje. Šta je recikliranje? Recikliranje je korištenje starog materijala zarad izradu novog. Šta se može reciklirati? Mogu se reciklirati svi materijali, poput flaša, to jest plastike, limenki, metala, papira, svega. Ne znam da li ste znali, ali limenke, to jest metal, njemu treba samo 2 meseca da iz fabrike dođe ponovo u prodavnice. I on se može reciklirati bukvalno bezbroj puta i ponovo dolaziti. Ali kada si mađioničar, to funkcioniše na neki malo drugačiji način. Neke stvari se samo isprave. Što se tiče ovoga, novo, jel da? Uživajte. Ovo je bilo nešto mnogo drugačije, nadam se da vam se svidjelo. Ako jeste, dole, like, share sa vašim drugarima da i oni vide kako funkcioniše mađioničarski život. I ako podržavate ovo, slobodno subscribe dole i vidimo se sljedeće nedelje. Ćao!